To ova moja dva brata i njina razmaženija i moja ćerka i svi ne priznaju. Odlučio sam da u ovoj avliji poštenja, u ovoj avliji muke, preduzmem nešto neobično, nešto neobično, nešto što je humano i ljudsko i što će biti za celu Evropu. Pa sam pre tri godine sam u ovoj avliji zabranio, alkohol i cigarete. Ta dva zla sam zabranio i tri godine to održavam. U kući i avliji i imanju Blagojevom bit će zabranjeno pušenje i alkohol dok ja ne umrem. Dole je plahata koju ja nosim u Nemačkoj. Protiv ova dva zla se borim i tamo. Ovde sam zabranio u avliji moga oca pre tri godine. Svečano sam to obeležio spaljivanjem rakije i spaljivanjem cigareta u ovoj avliji. Hoću ovu avliju poštenja da podignem na nivo, najveće, najzaslužnije i najlepše ljudske vrednosti, pošto je bila napuštena, pošto je bila necenjena i neuvažena i njen rad. Hoću to potpuno drugo nešto da napravim. I da povežem ovu avliju i poštenje moga oca sa Evropskim parlamentom, odajući kroz Evropu i u četiri zemlje, radeći u 100 brigada, radeći u 30 firmi. Video sam da je ovo nešto najpoštenije, najiskrenije i najljudskije. I zato hoću da je dam, i zato hoću da uvažim ovu avliju, da uvažim njinu muku, da uvažim njin pošten i necenjen i neuvažen rad. Umrli su oba dvoje bez penzije, umrli su, nisu mogli svoju sahranu da plate. Sramota i bruka društva, sramota i bruka njine dečurlije razmažene, koja su gledala da oni umru u 70 godina radnog staža, da imaju da umru bez penzije, da umru bez svoga kupatila, da umru bez svoga novog kauča. I tako je bilo. Niko nije primetio, cela Srbija. Svi blago iz Srbije su tako spavali na starim kaučima, pocepanim. Mnogo je blagoja Srbije bilo. 90% je bili su blagoji. Sad je 90% izluđenjaštva u Srbiji. Ja sam ovde aščija, redara, stanara, ciganin, muzikant, doktor i stari svat. Lupam sudove, gazim torte i mučim svirače. Ovo je šaljiva moja šaljiva misao u kojoj sam teo reći šta je sve. Šta se sve mota sada Srbijom i kako se sve proslavlja, šta se radi. Nikada to moj otac nije radio. Ovo je... Počinjem žestoku borbu protiv srpsko-evropskog izuđenizma, deronjizma, pušenjizma i pijandurizma u Blagojevoj avliji. Znači, sve ove poroke, sve ovu nenormalštinu koja valja Srbijom i Evropom, hoću ovde, u ovoj avliji poštenja, avliji muke, mukotrpnog rada i prevare nad mojim roditeljima, da počnem ovde i ovde počinjem i završit ću ko zna gde. Možda u Australiji, možda na Rostoku, možda na Vladivostoku, ali hoću Blagoja moga oca i moju majku da stavim na čelo. Oni su stožer.
Oni su stožer pravde oko koje se vrti i moj život i cela Evropa. I zato hoću da dam njima veliki značaj. Evo ovde sam okačio jaram, simbol muke moga oca. Ovo je simbol muke moga oca i majke. Orači jaram, original Blažin jaram. Ovde su njih dvoje. Slava i Blaža, 148 godina radnog staža. Tu pesmi, tu sam već nekoliko puta do sada čitao. Evo njine motike. Evo njine muke, evo njine liku na uzicu. Ovde se vidi da su vezali liku na uzicu. Evo na ovom jarmu nema dovoljno uzice nego i liku. Lika oguljena sa... Oguljena lika sa drveta. Rasipnička banda da nas baca. I njeni potomci bacaju. Krpili su krpu na krpu, lepili su tipu, na vretenom motiku, preslicu i družlicu, vezali liku na uzicu, nemaština i argaština lupala im glavu, štedili i pečali, provlačili se koža kroz ponjavu. Crnčili, napoličili, vukli kod gazde, slava je vukla iz leva, a Blaža iz brazde. Da bi nešto stvorili, celog života se borili, boriš se protiv suša, kiša, mrazeva, poplava, vrana i miša. Od mraka do jutra, od jutra do sutra, boriš se za bolje sutra. To sutra nikad ne dođe, u čekanju im život prođe. Radiše, štediše, guliše, proju, žrtvoš se za decu svoju. Uložiše mnogo truda, žrtvoš se svuda. Nije bila ta žrtva mala, niko im za to ne reče hvala. Nemaše odmora, ne videše mora, ni kod kralja, ni kod Tita im dobro bilo nije. Niko i po zasluzi ne uvaži, ne da im odmora i penzije. Evo je lika, evo je uzica. A koliko se danas gaji lenji, parazitki guzica, njini potomaka, i svih Beograđana, Obrenovčana, Uvljana. Srpska, najveća srpska karakterna rana. Ona mora biti zaustavljena jednog dana. U istoriji čovečanstva nije postojala ovakva rasipnička banda rasipnika i neradnika. Nikada nije to postalo. Niko to ne primećuje. Kako jadna slava i Blaža. Sa 148 godina radnog staža. A nemaju penzije. Ej bre! Evo ga Cege. Moje majke. I u njoj je tašnica njegova. S koje umrla je sa 100 dinara tuđih u džepu. 78 godina radnog staža bre. Hej bre. Da me kupiš samo kad
veselja traži, samo malo, malo smeha, vedri pogled oka tvoj. Ovu noć, ako želiš, tebi dajem, ja ti nudim pesmu igru, priče snove, a za sve samo kap veselja traži, samo malo, malo smeha. Ako hoćeš, nađi radost, mene podari sa njom. Neću laž. Ovo su moji zadnji nadčovečanski napori da u dvorištu moga oca napravim red. Ovo je moji zadnji napori i zadnje kapi znoja, muku moja. Ovo. Sve. Radio do sada sabiram i hoću da jednom završim i da jednom imam nešto od ovoga, da dođem u urednu, čistu, zatvorenu i opravljenu avliju moga oca, da se odmorim, da ne mislim da je pretureno i rastureno. Bila su ova dva razmaženjaka prošli put, došli su taksijom da mi kažu da hoću da dele. Da kažu da hoću da dele ovo što nisu ništa zaradili. Što su preturali, što su održali napušteno, zapušteno i sramotno. I došli su taksijom da mi saopšte da dele, ne mogu da dele, ne daj im da dele. Evo ovdje sam i napisao šta će biti taj, šta će biti sa tim ko bude došao da deli. Prvo, ova motka i ova buđa, ova motka koju Blagoje osekao, bit će Blagoje prvostepeni sud, izvršitelj Milan. Blagoje, ovo je sve tvoje dok ja ne umrem. Milan, kad ja umrem, svirat će muzika i za mene i za tebe. Lažno plakanje je zabranjeno. Evo je druga. Blagojev drugostepeni sud. Blagojev drugostepeni sud je slomljena držalica njegova. Ona će im presuditi ko dođe da deli. Blagoje preki sud znači odmah presuda. Ko dođe da deli Blažo Slavinu muku, kuku, bit će podeljen njinom zarđalom kosom i motikom, izvršitelj Milan. Evo ga moj otac Blagoje, evo ga kako sa srdžbom i gnevom krpi svoje članove. I ovako kaže, kroz moja usta, nosite se svi u pizdu materinu neopraštam ni rođenom sinu. Tako je on rob krpio svoje članove, dok su otimačke lopuže pile žderale pljačkali i pravili jebačke klanove. Evo im dokaza kako je živio njin otac i ta razmaženija studentska koja je pojela posljednju krmaču, posljednju ovcu i posljednju kokoš prodavali za njine studentske stanove i za njine diplome. Sačgane alatke koje su sačgaše moga oca Blagoja, muko moja. Evo i grabulje, rogulje, evo i lopate. Znači, tako ću proći oni koji dođe da dele Blagojevu muku, kuku. Potkresivam obalu u Milkovači. Obala u Milkovači je deo našeg života i obala iz Trnjika i sve što smo tamo zaživili. I žnjevenje i košenje pšenice i dolazak miće i sve i čuvanje svinja i čuvanje ovaca po Strnjici, sve smo tu doživjeli u ovoj Miljkovači. Ona je zarasla i napuštena.
Došao sam danas da je ovdje malo uredim i da u obalu iskrešem. I kazao sam, slušaj profesore koji kažeš, jeblete tvoje obale. Jeblate muka, znači Blagojeva, koja ti je iznosila u Banjane, što Banjan iznosila pune torbe, da bi ti po Valjevu, po Ubu, Čerdo, Perdo, uživo, išao na, šah klubove, išao na Ubove, išao na kupališta, išao na šetališta, dok je Blagoje grbio. I sad ti meni kažeš, šta me briga, Blagoje umro pre 20 godina. 66 godina potkresiva Blaža obale, 36 godina potkresiva ja i 6 ovih godina intenzivno. Ti nijedan jedini put, profesore Andro, nisi uzeo testeru, nisi uzeo motiku, nisi uzeo grabulje, nisi uzeo rogulje, nisi uzeo ništa. I kažeš jeblete tvoje obale. I kažeš jeblete tvoje obale. Moje obale, Andrija. Daću ti ja, potkresat ću te ja, ja ću te potkresati onom Blagojevom motkom, prvostepenim sudom što si vidio, što sam pokazao. Znači, potkresat ću te sa tom motkom i tu ću te dok se ne preturiš, kad se preturiš, kazat ću ti zašto si rekao da ti je sve jedno da se preturiš tala koja ti je dala život i diplomu. Znači, potkresat ću te prvostepenim sudom, drugostepenim ću te preturiti kao što si pustio se štala preturiti. Pa ću te onda dokrajčiti ako se ne vratiš zdravoj pameti. I tebe i svu nenormaliju ovom Srbijom koja hara i ne uvažava ono od čega je postala. Tebe mogu, druge ne znam da li ću stići ili da će mi ko dati. Ali i tebe i tvoga brata momu, koji nosa onu svesku laži, nabit ću mu onu svesku laži da je on radio kao ja, da je išao po vrša imaš, što nikoga nigde vidi, ni tebe, ni njega. Nabit ću vam svesku laži usta pa ću vas tući onim prvostepenim Blagojevim sudom, da vam kažem zašto lažete i zašto ne pomažete da se ova Blagojeva i Slavčina muka izvuče iz zaraslosti, iz potonulosti, iz sramote, studente, bezobražnice, skote. Ne dam vam i ne dam vam da lažete sa tom sveskom laži, sa tom sveskom koju nosate i odate tu kao usrani golubovi. 36. dnevnica je danas kojoj potkresivam obalu u Milkovači. Potkresat ću vas ako krenete da mi kažete jednu jedinu reč uvrede za moj rad. Dosta je vaše uvređanja. Potkresat ću vas i nećete se nikad setiti više da kažete jeblete tvoje obale, jeblate tvoja štala. Nećete nikada nikome kazati. Moram to da radim zbog njega, njegove. Nikada niste uzeli ovu testeru, nikada niste uzeli, ništa niste nikada uradili, nikada niste uzeli testeru, nikada niste kupili testeru, nikada gorivo, nikada mazivo, nikada sve sam ja doneo i ovdje ostavio i ostavio na muci Blagojevo da je donekle održim u normalnom, u nekom stanju. Ne možete tako više, bit ćete potkresani, bit ćete iskresani, bit ćete skresani i nećete deliti Blagojevo muku zaraslu sramotno oronulu i propalu. Ja je ne dam, dižem je iz pepela i bit ćete vraćeni, bit ćete smlađeni ako pokušate da se tako ponašate prema onome šta vam je dalo 10 puta bolji život nego Blagoju. 10 puta bolji život. Nikada testeru nisi uzeo u ruku. Nikada ništa, ni grabulje, ni rogulje, ni vile. Nisi kad i gde šta potkreso. Potkresavaš moju muku, moju, i nazivaš me da sam za psihijatra bezobraštino studentska. Bezobraštino, bezobraštino. Nećeš ne dati, Milan. I dok ja živim, bit će Blagojevo sve ovo što je on iscedio sa njegovom mukom.
36. dnevnica mukotrpnog rada Kukujada. 36 dana već se pečem, cedim i prolivam znoj Kukujoj. Potkresivam obalu, potkresivam obalu. Sve su nepotkresane u celoj Srbiji. Potkresali su ti razmaženjaši koji odoše u Beograd, potkresaše očeve, potkresaše majke. I krešu po Beogradu ludnicu, izluđenštinu, bezobraštinu, drogiraštinu i šta još ne krešu. I evo do čega su doterali Srbiju, do čega su doterali ono što je moralo biti ponos naš. I evo i ove moje dve baje, profa i inženjer. Ne priznaju ovo, ni ovi 36, ni oni 136, ni jedno, ni Blagojevi 66, 70 godina rada, Kukujada. Moram da potkresavam, moram. Nikada niste ništa potkresali, ni jednu grančicu, ni jedan trnić. Nosate svesku te sramote i laži, nosate svesku laži da ste radili vi kao ja. Ne možete tu laž poturiti i ne da vam, ne da. Moram da potkresavam bezobrazio. Jer ste došli ste taksijem da mi kažete da treba da delite ono što niste zaradili. Ne možete, nećete podeliti nikada. Nikada ovu muku Blagoju ne dam da se podeli. Potkresavat ću je dok i vas ne potkrešem. I ne vratite se zdravoj pameti. Ne vratite se pameti koju vam je Blagoje dao Vasilija, Sava, Jovan, Milovan, Simeun i Vasil. Zdravoj pameti se morate vratiti. Zdravoj pameti. Dobročinstvu naših predaka, naših dedova i baka. Tamo se vraćaj, beogradska izluđenio. Tamo se vraćaj. Kako da ne bude potkresano? Zašto da ne bude potkresano? Koliko vas ima? Koliko vas ima izluđenio? Svaki može da potkreše obale svojih roditelja za dva dana. Podmarate po mjesec dana. Odmori su vam profesori po 3 mjeseca. Po 3 mjeseca profesore imaš odmora. Kuku, mene 3 mjeseca koliko su. Šta si sve mogu da uradiš? Ništa nisi uradio, preturo si bre. I kažeš da treba da se preturi. Neće se preturiti. Ferdate i čerdate, proslavljate. Kukate da je kriza. Čega bre kriza? Kakva kriza? Kriza vam je u mozgu. Kriza vam je u mozgu. Kakva bre kriza, profesore, bre. Inženjeru bre, kad šalješ 2 puta tvoju decu na more, mora. Pretureno sve. Nosa svetku laži. I meni kažeš da ide kod psihijatra. Daću ti ja psihijatra. Popišam ti se na sve psihijatre. I beogradske, i uvske, i valjevske. Advokate i psihijatre pošalji na kapiju moga oca. Moga oca. Biću pokošeni motikom. I kosom prekim sudom ako pokušaju da vam pomogne da podelite to. Nećete ih podeliti. Bićete pokošeni svi sa prekim sudom blagom.
Vidiš ovaj znoj. Vidiš ovaj znoj koji ja prolivam. Bez obranstvo. Nijedan jedini put nisi, momčilo, nijedan jedini put nisi potkresao nijednu obalu. Bog čega? Bog čega? Ko ti je branio? Ko ti je dozvolio? Kako si smeo da pustiš da zaraste? Banio si se, morao si se, provodio si se. Ti i tvoj braja. Tako ceo svet radi, a? Tako ceo svet. Koji je taj svet? To je ludi svet, svet ludila. Svet nenormalnosti i bezobraštine. Ja hoću drugi svet. I borit ću se za taj drugi svet, od Blagoje Avlije do Brisela. Borit ću se za svet pameti. Dokle ću doći, ne znam. Ne smete mi stati na put. Ljubav. U Blagoje Avliji bit će početna tačka. On je stožer pravde. I početna tačka pravde za celu Evropu. Nisam sreo takvog čovjeka iskreno nigde kao njega i njegovih pet braća. I zato počinjem tu borbu i iće kroz celu Evropu i model pravde i poštenja bit će u Avliji mojega oca. On vaš nije. Kako skačete, zašto nije, rekao sam vam u ovom svemu što sam vam napisao od 160 stranica i od 1000 dnevnica koje sam dao, da ne bude pretureno i neuvaženo. Rekao sam vam sve. Uobrazio i izluđenio. Kako se unučići smeše i kako se teše sa morom, sa provodima, sa izlascima, sa svemu bre. Prvi su suda, ali nisu zavirili ni jedan jedini put, nisu zavirili zašto je moga dede Blagoje obala nepotkresana, zašto je štala pretvorena, čiji sam ja bre, nije se zapitao, ni Marko, ni Tereza, ni Andrijana, ni jedan jedini put, sramoto i bruko. Niste bili na imanju svojega dede. On je vaš. On je vaš. On je moj. Otac, vaš deda nije. Čerdate i perdate. I još mene napadate, sam budala što vam pišem istinu o tome. Nećete moći to da proturite. Vidite ovu prašumu, ovo je bila prašuma. Prašuma broj 3, prašuma broj 1, bilo je voće koje je Milomir Savković bez obraštura ostavio, koji sam mu napred platio. Njegov deda Dragoljub nikada nikoga nije slagao. Svaki trn je vadio budakom ovako. Nikada nikoga nije slagao, ta bez obraštura. 3 godine me je muvala i na kraju mi nije uradio što je bio dužan da uradi, što sam napred platio. Nije uradio i dolazi sa zapaljenom cigarom u zubima. Zna da je zabranjeno Blagom imanju pušenje i pijenje. I kaže, zašto mi ne kupiš, kaže, paklo cigara? Šta sam trebao da mu kupio? Motku Blagoju po leđima bez juri. Nisam učinio. Sljedeći put ćemo biti. I njemu, i momčilu, i Andriji, i svima bez obraštvama. Koji se usuđuju da pocene rad i muku moga oca. Svima će vam dati ta motka, prvostepeni Blagojev sud, kasni 40 godina. Ona je trebala da bude postavljena 70. godina tamo da kaže ko ovdje napravi Blagoju, ko napravi Blagoju, bilo kakvu nepravdu dobit će ovu motku. I to bi bio najbolji sud, i to bi bilo bolje od Evropskog suda, i to bilo bolje od bilo kojeg suda. Kasni ta motka, eno je na Čardaku, ona kasni. Krivo mi je i žao mi je što nisam predošao na tu ideju. Ona kasni 4 decenije, ta motka. Ali bar ću je donekle upotrebiti. Bar donekle, bar na nekome
Momo i Andro, vi ste prvi koji ćete probati. Siguran sam i neću vam popustiti. Ne sme biti pretvoreno Blagojevo dok sam ja živ i ne sme biti zaraslo dok sam ja živ. Znači, imate tri vrste suda. Nemojte voditi nikoga tamo. Stradaću ljudi. Ni krivi, ni duži nastradaću i svi vaši advokati i svi vaši psihijatri. Sve se cedi, znoj kipi, sve se cedi u ovoj seljačkoj bedi, gaće i košulja, svaka skuda, skula i ulja šeta, smeta i zanoveta po Beogradu, po Vrenovcu i Ubu i napravi čudo. Propast i trubu od ovog seljačkog, težačkog života ništa ne osta, osim malo građanština koja isto prihvata sve pravila nenormalnosti koje vladaju. Niko. Prodaju preturene magaze, prodaju preturene čardake, prodaju zarasle obale da bi kupili mobilne izluđenjake za sve đake, sve studente, sve šiparice, sve konobarice, sve nenormalice školske i Sinčiće razmažene, Leboviće. Prvo mora mobilni dima, prvo mora dima televizor i kompjuter, a ovde neka zarasta, neka propada. To ne jede brigu. To ne smeta ni učitelju, ni popu. Otićemo valjda i vi u Evropu. Kad ćeš otići, s kime i s čime te čeka Evropa, i ona je luda i nenormalna. U optem redu institucija, a ti u optem neredu, ko će tebe u Evropu? Nema više Blagoja, nema više Radoja, nema i da poskrčuju obale. Evo, čega doteraste. Niko nije kriv. Kriv li je Blagoje što još nije živ. Trebao je da ide sa štapom, da obilazi njegovu uređeno imanje i da živi još i danas danji. Pre 20 godina je umro. Pre 15 godina svoje smrti živeo je bednički život. Zašto tako da žive Blagoj Srbije? Zašto profesore more? Koliko puta si išao na more? Zašto inženjeru more? Zašto? I tvoja ženica, i tvoja svastika, i tvoje sve kamarila. Ne znam gde nije bila. Na odmoru, na moru, na Zlatiboru. Gde je bio Blagoj? Gde je bio Radoje? Gde je bio moj Čiča, Vića, gdje je bio Mića? Gdje je bio profesore? Gdje? Kada? Što lažeš? Što lažeš sa tom svetskom laži? Što lažeš da je bio? Nikada nije bio. Trebao je da šeta sa štapićom i da obilazi svoje imanje. I da bude uvažen i da bude cenjen. Vi me obaveštavate da je umro pre 20 godina. Kako je živeo pre 20 godina? Njegove prerane smrti. Teške bolesti. Kako je bio uvažen? Kako je bio uvažen, profesore moj? Nećeš da potkresuješ, potkresat ću te ja. Čekate, ono je prvostepeni sud. Potkresat ću te i poslat ću te potkresanog da se vratiš zdravoj pameti.
i ti i svi potomci Vasilije koji su izgubili zdravu pamet, pa mi ne odgovaraju na 36. Njih 36 ne odgovaraju mi na moji 12 napisani pisama i koliko telefonata. Da im pričam o vrednostima, da im pričam o vrednostima Vasilije Dragića i Njinitića, ne odgovara nijedno, samo taj bruka. Bruka nad brukama, bruka nad... Svi ćete biti stavljeni na stup srama. Svi, svi do jednog. To sam dao zadatak. I u zgradi pokajnici mojoj ćete biti stavljeni na stup srama, što mi niste odgovorili ni jedno pismo na dobročinstvo koje sam učinio, da vam kažem ko su tići Vasilini, ko su Vasilini i tići bili. I kazat ću i do kraja moga života o tome pričat ću. Stidite se, stidite se, vas 40 potomaka, koji niste ni jednu reč potrošili na veliku vrednost vaših predaka. Kuku mene. I tako, profesore, tako more kažeš da se preturi. Ne sme da se preturi blago je vaš stava. Dok ja živim, neće se preturiti. Bićeš potresan, bićeš vraćen s kapije, bićeš drugostepenim sudom preturen, kao što kažeš da treba se preturi stava. Ne dam Milan da se Blagojeva mojega oca, samo mojega oca preturi. Ne dam. Idi kod tvojih psihijatara, idi kod tvojih advokata, ščedajte i perdajte ulicu Upsku sa tvojom čerkom koja je popušila 15, koja je popušila 9 hektara zemlje i moja 6. I momčilovi proćerdali, dobri đaci, nijednom nisu se setili da vide kakva je to, kakva je ta obala Blagojeva, zašto je takva. Nisu se setili ni oni, ni izluđenija beogradska koja se preselila u Beograd. Pola Srbije je u Beogradu. Šta rade? Šta proizvode, bre? Šta proizvode? Proizvode haos. Drogiraštvo, nenormalnijaštvo. Proizvode gužvu. Proizvode nenormaliju iskrivljenog govora. Jebiš mi mater, čajte mi rodno. Gira se na kališu materi. Da li su laponci u gajbi? To proizvode. To proizvode srpski zaluđeni rode. Kad te ošine, kad te udari crn, kad te udari ostruga, pogledajte noge. Sve su izgrebene, sve do jedne, ovdje me opekla testera me vruća opekla, nijedno, kad si uzeo testeru Proko, profesore, tri testere koštaju koliko pola imanja, blago, ja sam donio, sve što je alata sam ja donio, tri testere, profesore, gdje su lanci, gdje su ulja, gdje su kuku, mene ostale stvari. I ti kažeš, ti si donosio, ti si odnosio, ti ne znaš ništa koliko smo ja i Blagoje tamo donio. Koliko sam ja donio, šta će on imao šta da donosi. Nikada je nisi... Nikada je nisi... Zašto nisi uzao te peru nikada u ruku? A vidiš kako su uzao. A iz uzao olovku i sve su po stranu s kojem kažu si radio kao ja. Stavit ću vam tu sve su uzao. Tu ću vas prvo četiri zlatovi sudom. Ne može se da znači što je dokta je nenormalio. Vratite se korijenima vaše.
36. dnevnica, samo na ovome odmoru, na ovome umoru. Evo, cedim se u Milkovači, pada sa mene znoj kukuju i tako se cedio Blagoje 70 godina. 70 godina se taj čovjek ovako cedio. I šta je kao čovjek? Šta je kao čovjek među ovim lažnim vrednostima vredio? Cedio se i gledaj kako se ja sad cedim. I da li ja uopšte nešto vredi? Treba o tome da daju bezobrazluke, nenormalštune, pijandure, rasipnici, dobri đaci, izluđenjaci i svi drugi koji čerdaše i perdaše, koji čerdaše i perdaše ovom Srbijom. Srbija je samo reč. Cedi se znoj, 2007. kukujoj, ali ne dam čast i poštenje moga oca. Hoću da ga uvažim na ovaj najmanji način, bar obalu njegovu da mu potkrešem. I da potkrešem ove tvrdoglave, đake, izluđenjake, nenormaljake, koji se naživiše života dok on rinta, kopa i ne zaradi svoju penziju i ne zaradi svoju sahranu. Kuku mene. Nećete, daću mu posljednju čast. Daće mu početnu čast, posljednje. Spašću bar nešto od sećanja na njega. Ide se šesta dnevnica mukotrpnog znoja samo za ovaj odmor, za ovaj umor. Jaci, uobraženjaci, izluđenjaci, bezobraznjaci, višnja, kad si podigla sikiru, Marko, kad si podigao budak i motiku, de, čerdo si, perdo,
po Adi Ciganli, s kime se nisi poredio, ali sa tvojim dedom Blagojem nikad. I ti kažeš, i tvoja mama, da je teže tebi i Višnji nego Vasiliji i Blagoju. I vi hoćete mene uvjeti. Da vam je teže i da ne možete čak ni na grob da im dođete. Zašto? Pisma moja da mi vratite. Niste vredni ni jednog mojega slova. Svi vas 36 potomaka Blagoje Vasilije. Da mi vratite moja pisma pod jarmom Blagojem i pod slikom Vasilijom. Odmah hitno. Danas je 23. Danas je 23. avgust 2007. godine. 20,5 godina od smrti moga oca. Odmah da mi vratite ni za šta vi niste nikakvu. Vi pažnju, kakvi 12 pisama, vi ne zaslužujete 12 slova od mene, jer nemate ništa zajedničko sa Blagojom, Vasilijom, Mićom i Vićom. I sa mnom, vratite mi moja pisma i vaš dug koji ste dužni prema precima, časnim i poštenim i prepoštenim. Trebate da trčite životni maraton pravde i poštenja i rada. Kuku jada, da stignete mene da stignete sa 50 i godina radnog staža, Blagoja sa 70, Slavku sa 75, Vasiliju sa 70, Živorada sa 70 godina. Da trčite životni maraton, da se znojite, ovako da se znojite, da zrnca pšenice brojite. Vi ste, ko vam je dao, ko ti je dao Višnju? Ko ti je dao Mar, ko ti je dao Terez, ko ti je dao Andrijana bezobrazna što si popušila 5 hektara zemlje? Ko ti je dao pravo da budeš vrednija od mene? Dala ti izluđenija, nenormalija i lažne vrednosti koje su harale 4 decenije. I svuda haraju lažne vrednosti, ali ovo je bio vrhunac nenormalije. Vrhunac nenormalije u sred Srbije. Gde je privreda i svet ruba? U sred Beograda, Obrenovca i Uba. Tako je to. Tako je to. Ženio, vraćajte se njima. Vraćajte se njima, još vremena ima. Potkresavajte obale. Dižite štale i magaze. Da vas još gorom izluđenaštinom ne zaraze. Ne zaraze. Ne može biti gore zaraze. U Evropu. I Evropa je luda. I Evropa je luda, u opštem redu, Srbija je luda, Srbija je luda u opštem neredu. Eto, i to je za vas sve u redu. Ne vidite svoju moralnu i duhovnu bedu. Pada i kipi znoj, pada i kipi znoj, kukuj oj, pada i kipi, škripi. 4 stepeni teško meni, ali moram izdržati, moram da izdržim i ovo parče obale ću da je potrešim, da je uredim.